dvakrat ti dal v koš. Ni baš, ne, sicer bo ti. Ne mislim to, ne. Koš si dobil, sam je bil konti, me ne briga. Če prezavljate, se mora dobala zmej, ne mora se biti, da je kar sam eden. Ne bomo gledati 120 piks. Prva stvar. Po košu vidite, da oni su atletska ekipa, taktično su slabi. Vi su neki passing game igraju, pas, podajo blok, dajo, potikajo. Luka ne more predavo tika tamo, on pa je bil 15. Je bo počeli s svojom stran žoga. Damo koš, se vrni nazaj pod polovice na te išči svojega. Je jasno to? Srbo žive. Vi se pa smenite biti, ne bo zbog. Zato ja predstavljam, ne bi obrat. 5 zdaj ti na 6, ko ja bi na 5, ko bi na maturi. Znaš, možeš ti mene reći, ne se smaja, pojela, veš. Ali možete tamo da govorite kako ima čovjeka? A ne, le prosti, meni ti bil človek koji što niste mogli ubraniti. To sam jaz kriv. Pa moraš svaku stvar gledati, ti tam, ti to, ti ono, pa govori med seboj obrambi, jebo od Bog. To je problem. Da komunicirate, pa neće komunicirati, slabo komunicirate. Već, ne mi 3-4 zice uzimiti, pa oni daj putu doma da 2-30, mi 20. To je pa niste razlika, nemamo da je dobar šut. Rambo gleda da ih pomoć ti bi male faule. Isto, agresivno na žogi, svi trije ti na pleja, ja na pleja znaš, ti onda drugega i uzbija neko trećega. Pa treme igraje žogo, pa da nije od skoku njega, od skoku. Pred 5 minut od njega. Gdje ga ospilo, to gleda prvi kratko prebije. Ajde.